ste nešto lepo, govori činjenica koliko vas je učestvovalo i koliko vas nije želelo nikako da se uključi u pripreme i nastupe. Ovako bismo mogli do preko sutra, da nabrajamo situacije u kojima niste ispoštovali ni pravila, ni velikog šefa, situacije u kojima ste pokazali da mislite da ste jači i bolji, veći od svih pravila života u zadruzi. Ne znamo odakle vam ideja da kada vas neko od zadrugara iznervira, imate prava da ne poštujete pravila i radite šta hoćete sa obrazloženjem da ćete od tog trenutka raditi šta god hoćete. Nadam se da vam je jasno koliko bismo dugo mogli da govorimo o nepoštovanju pravila i konkretnim situacijama u kojima niste poštovali ono što smo rekli ili tražili. Veliki šef razmišlja o tome da vam i pored svega nabrojanog izađe u susret i organizuje kupovinu namirnica, ali isto tako je neophodno da jednom i za svakda rešimo sve o čemu smo o ovome u pismu govorili. Dakle, ne možete po ceo dan imati želje i zahteve bez ikakve volje i želje čak ni da poštujete osnovna, pravila, a kamoli da se sa elanom pozabavite zadacima koje dobijete. Kada ne dobijete zadatak, dosadno vam je, kada ga dobijete, dosadan je zadatak. Kada nije dosadan zadatak, niste baš tad raspoloženi, kada ste raspoloženi, nije vam do zadatka i tako sve u krug. Samo njima znanih razloga, apsolutno ne žele da u zadruzi sve funkcioniše. Pozdrav, veliki šef. Što se tiče hrane, što se tiče zadataka... Čekaj da ja pitam nešto, a gde ti Miki? Ovdje stoji samo da je Luna, pa gde je Sloba? Gde su oni? Pa dobro, evo kažu. Gde ti je Miki, gde ti je Sloba? Janjuš, idi zove Miki, Janjuš! Idi zove Miki, Janjuš, zove ga! Idi zove Sloba! Sara, idi pozovi.